Bukvalno od samog početka to nismo nikada krili, da? Da. Čekaj, stani. Ja ne znam šta, a šta je da radim pored, da se smijem samo? Ti samo ti, koliko sam te platio, ti se samo smiješ pored. Vidiš, dobro, dobro ti ide sad, sada, dobro. I čao svima, ja sam Romki, dobrodošli u novi videoklip na kanalu. Danas dugo očekivani video, svi traže, svi smaraju, svuda pišu, dolaze komentar, a bukvalno niko nije tražio, sami smo odlučili. Tako da, danas snimamo Q&A sa Šmigićkom, znate, svi iz mojih klipova igrali smo Counter Strike brda puta zajedno i evo je sada pored mene. WTF? Bili ste zaista kreativni što se tiče sami komentari. Sad čekaj, molim te, rekao si komentar. Pitanja. Bili ste zaista kreativni što se tiče pitanja. Evo odmah prvo pitanje. Todor Jovanović, koju peć imaš na gas ili drva, brate? Todore, brate, imam na drva peć, nemam na gas. Kritično. Matija Aleksić pita, koliko imate godina? Ja, Matija, Zema, brate, to on? Da. Jeste on, evo, bacit ću ovdje njegovu sliku, brate, koliko imamo... A zna li, zašto je postavio to pitanje, brate, lik je ultimativno glup. Daj, Zemo, molim te, ja imam, verovali ili ne, sad ćete svi da budete u šoku, ja imam 16 godina, ona ima 24. Šalim se. 23... Ona uskoro puni 21, tako da ima 20 godina. Izgledamo mnogo mlado, verujem da svi pišete sada, odmah ste krenuli ka tastaturi da napišete, ali Novki, izgledaš kao da imaš 17. Kad je moj? Ajde bre, daj masku da se dostavim kak sam sa to. Ajde sad ovako da začutim, da bi mogu da se presječem. Kože, hoćeš ti da čitaš i uzme mi telefon. Hoćete li otvarati CSGO server? Ajm, Vučko pita. Hoćemo, ali to je iznenađenje zato što će server biti predobar. Verujte mi, igraćete često sa nama, imat ćemo razne modove. Dax pita, jel dobije... iz početka. Dax pita, jel... Stane, ne mogu da pročitam. Uzmi malo popis, ajde. Ajde, opusti se. Kritično. Dax pita, jel dobije ona neke čudne komentare kad saznaju da je devojka u igrici? Iskreno da ti budem, dobijam, ali bukvalno i negativne i pozitivne, tipa igraš Counter samo da bi te neko primijetio, ovo ono jer si žensko, onda dobijem komentare kao svaka ti čast, ti si žensko, trudiš se, ovo ono, tako da je pola-pola. Ali devojkama je verovali, ne, možda mnogo lakše uspio i dopru do neke popularnosti, da tako nazovemo, ali im je mnogo teže da se nose sa ljudima jer i generalno ne gledaju kao a, mene, to da, jeste, to jeste, da ono kao gledaju klip, da bi gledali klip, nego gledaju recimo zbog nje. Mogu se još jedan pročitam pa mi dobiti telefon. Steka jedan pita, da li ćete vi zajedno ići kod Danija da igrate Stony Tennis? A to ono iz vloga, brate. Pa iskreno, znaš kako bi bilo dobro, kad Amra dođe kod njega, onda snimimo drugi deo, ono kao idem kod Deni. Da, brate, kako bi bilo dobro. I onda sada opet i na tamnelu samo Deni, ona i ti, Amri, ja njemu lupeš. I ti teo nešto da uradiš kada im baciš kosku, ne? Ne, ne znam što si bacila. Ali šta znači ovo Stony Tennis kao neko? Pa da, Panić M18 pita, za koliko skup loadout bi prodala novke, to je za tebe pita. Pa brate, 2-3 hiljade evra. Ma bre, za hiljadu, brate, 500 evra. A jadan, pa ne bi ga prodala. Pa dobro, ali debi. Petrović 05 pita. Jo, bože, pitanja. Da li bi radije lupio šamar Šmigićki ili Deni? Ovo je pitanje za mene. A generalno, Deniju sam već lupio. Samo probaj. Šalim se, ne bi je udario, nema ti dobrica, para. Ali, dobrica. Za koje liki loadout? 2-3 hiljade. Imate trade u ovom mislu. Svaki H pita, po vašem mišljenju, koji je najbolji način za profitiranje od operacije? Ajde ti kao iskusniji, možeš pričati. Ajde ovako, razmišljao sam se stvarno u što bi tu mogao se ulože. A Džidžović je prošle sezone, da tako kažemo, kad je bila prošla operacija, otvarao za 10.000 čak zvezdica skoro
one kutije, one kao kolekcije i apsolutno ništa nije dobio, nije bio ni približno da izvuče neke pare od toga. Tako da moj savjet vam je da sve zvezdice čuvate, nemojte ni agente da kupujete, će agenti biti 1 euro posle operacije, nego kupujte kutije. Kutije neće moći da se dobiju nakon operacije ili će biti jako, jako retke. Adnan Mačić pita, šta radite kad ste sami? Kao razumeš, pročito sam pitanje cijelo. A šta bi mogli da radimo? Gledamo Squid Game. Malo se pipnemo. Šali se. Oh, brate. Ajde ti dalje, uvete, pojete mi klinč. Kupovina skinova pita, kad ste se upoznali? Vjerojatno i gde je mislio. Upoznali smo se na Discordu, nešto smo se bili čuli. Pazite što sam ja njoj napisao, bio komentar, ja sam u šoku. I ona me niko pita, kao što? Ja rekao, ovako lepa devojka igra Counter Strike. Znači, bukvalno je to bilo, brate. Da. A onda došla nakon 3 nedelje dok je dobila poverenje u mene. Došao u Beograd i u Beograd na stanici smo se upoznali. Čekala me pola sata da dođem. Istina. Kupio sam je Kinder jaje na 40 stepeni, otopilo se i onda smo bukvalno gurali ruku u ono jaje da bi izvadili igračku. Znate kako, ali to ćemo odvojeno da snijamo jednom prilikom. SG7 pita, da li planiraš da budeš pro igrač? Evo ćemo da odgovorimo kao oboje, pošto vidiš kako te moji gledalci cene. Ono, ja postim ko postavljajte da pitaju, on posle pitam samo mene. Ali ajde, nema veze. Ne, zato što smo već matori za to. Što ti odgovaraš umjesto mene? Pa, jel ti planiraš da budeš proigrao? Da, brate, samo žalim se. Ne, ja realno nemam vremena za to. Mislim, radim i ovako i streamujem, ono, možda počnem i za YouTube da snimam, tako da... Counter mi je zabava, bukvalno. Zašto krijete da ste u vezi? Brate, mi nikada, bukvalno, ali bukvalno od samog početka to nismo nikada krili. Da. Da, kritično. Anja 00444 pita kada osvajate dijete. Gdje se dijeli ta nagrada, mada se ne mučimo, brate. Tebi je to mučenje. Izvini. Starčević pita, ajde poljubi je, nemoj da si takav. To je malo cringe u videima. Da to sada radimo, ali imate na Trovo, link njenog Trovo u opisu, tako da tamo imate u videima bukvalno sa njenog... A tamo kao nije cringe, ne znam. Pa nije cringe, ajde. Brate, cringere smo, teško. Da, brate, vidi. Adnan Sline. Pa? Da li ćeš igrati GTA 5 roleplay? Znam za nju da ona neće sigurno, rekla je već da ne voli to. A ja ću igrati na jednom serveru sa Đapetom uskorije, tako da učim se polako roleplayanju, tako da ću to definitivno igrati. Ovo je definitivno najtraženije pitanje, pun telefon mi je bukvalno tog pitanja i sada ćemo dati odgovor na njega. Gledajte samo po ekranu koliko imate ti pitanja, ja ne mogu da verujem da toliko ljude to zanima. I odgovorit ćemo da li smo zajedno. Yes. Da. Kako je to bilo glupo i lepo u isto vreme. Lupili smo u isto vreme rukom, svarno. Da. Ako vas je to zanimalo, jesmo zajedno. Ma da ste pratili streamove i sve, mogli ste da zaključite, realno. A Vlajko 06 pita, koji ti je cilj ba jt? Ba, cilj, šalim se. Cilj na YouTube-u, a generalno meni je bilo cilj da dostignem 100.000. subscribera, da zaista uživam ono što radim, da podignem kvalitet svojih videa, to mi je generalno bio cilj, ne u brojkama, iako sam rekao 100.000, ali ajde kao da generalno podignem kvalitet svojih videa, zato što sam stalno tokom snimanja ulagao dosta u opremu i sada ja mislim da su klipovi sasvim solidni, ali nastavit ću da ulažem u to. Au, brate, au, pitanje, ajde čitaj. Ivan Jovanovski pita, novke od 1 do 10 oceni Đape u životu. Mogu ja sad lepo da pročitam? Znači, da oceniš njegov život, brat. Da oceni Đape to život, od njega čista desetka. Naš je trojka, njegov je desetka. Jede, uživa, brat je naručuje pice, streamuje. Ovdje čita, znači domaći, ovdje streamuje. Znate, da, streamuje i čita domaći i prepisuje sve vreme. I da, čita chat. Ja sam bio u šoku kada sam to video. Ništa ljudi, to je bilo to što se tiče ovog videa. Ja se nadam da ste uživali. Ako jeste, ostavite like, subscribe,
prijavite se na kanal za još ovakvih videa, zapratite Šmigićku na Trovu i njenom YouTube kanalu, njenom Instagram profilu, njenom Facebooku, njenom onom ruskom dobro sajtu je, što ima. Šali se. To je bilo to. Vidimo se nekom sljedećem videoklipu. Vapa, pa, pa. Ne, to muđa.